što mogu reći, smo sve dali danas. Borili smo se, ostavili smo srce na teren, htjeli smo da pokažemo obraz, ja mislim da smo dali sve od sebe. I na kraju možda nismo zaslužili ovaj rezultat, ali tako je to u fudbalu, ponekad male greške se odmah golove budu. Tako da dali smo sve od sebe i idemo dalje. Svima je teško pao ovaj poraz od Finske gdje smo izgubili šanse, ali gledam večeras na utakmici, velika podrška sa tribina bez obzira na sve. Da, iskreno da vam kažem, nisam ovo očekivao, hvala svima što su došli i za podršku koji nisu bili tu. Imamo podršku, to znamo, mi ćemo dati sve od sebe i dalje da u narednim kvalifikacijama pokažemo da možemo bolje i moramo bolje. I zato smo tu, da pokažemo i da budemo bolji nego što smo sad bili možda i protiv Finske.